Ćao svima, u ovome tutorijalu ćemo pričati da li je bolje da sklopite računar ili da kupite gotovu konfiguraciju. Prvo što bi ja uradio, da ja bi složio konfiguraciju, to bi bilo meni bolje, znači, nego da kupim nov odmah računar. Zato što kad možete vi da birate koje komponente hoćete. Znači, šta mislite sad da idete da kupite, ne znam koji računar, da mu je procesor, odakle ja znam, 1000 GHz, a da mu RAM bude giga. Kako bi to radilo? Nikako. A to sam ja video negde, sad neću da kažem gde, znači, video sam procesor 3.0, ima 2 giga rama, to ne ide, to bi jako kočilo, nije dobro. Tako kad bi vi sklopili računar, bilo bi bolje. Znači, možete da birate komponente koje vi hoćete. I, na primjer, hoćete procesor, kupite procesor, i šta je još bolje, znači, kad nemate baš pare, na primjer, kupite procesor i onda ponovno skupite pare pa kupite, znači, to vam je bolje, a i bolje ćete proći. Znači, to vam ja kažem. Sad za mene je to bolje, sad za vas ne znam. I to bi bilo to u ovom tutorijalu. Vidimo se u novom tutorijalu.